zove. Mali Marko. Halo, dobar dan, da li kod vas mogu da se skupe veš mašine? Pa imate kod nas u Milanovcu prodavnicu ovdje kod crkve? Je. Ali meni treba samo jedan savjet, možda vi možete da mi ga kažete. Recite. Ja imam kući jednu mašinu, pa me zanima koliko dugo treba da držim patike u njoj da bi se smanjile. Na broj 36. Patike? Da. Da vam se smanje patike? Da. A koji su vam broj patike? Ovo nisu moje patike. Ja želim da smanjim tatine patike da budu, pošto su se moje pocepale. Tatine su broj 45. Pa ne mogu nikako da vam se smanje patike. Toliko. Ali Ja mogu mama je to. rekla kad se stvari dugo kuvaju, onda mogu i da se smanje. Ali to su patike, Srećo, ti ako budeš otkuvala patike, tebi će patike skroz da se rastope. Čitava plastika će da ju se rastopi. Ali ja sam ih već stavio A gdje su ti roditelji, Srećo? na poslu. Joj, pa nemoj to da radiš, isključi mašinu. Ako si ih stavio i ako si stavio na otkuvavanje, ima patike svi. Ali stoje već sat vremena. Joj, pa ti ćeš patike te skroz da upropastiš, zlato. A koji prašak da koristim? Jel ima neki za smanjivanje prašak? Ma nema taman posla, kakvi crni da smanjiš patike, ne možeš patike da smanjiš. A omekšivač? Ma ni umekšivač ni ništa. Najbolje bi bilo ti tu mašinu isključiš i da se čuješ sa roditeljima. Ali ne mogu, ona već radi. Stavio sam na 90. A što si ti uključivao mašinu kad ti roditelji nisu kući? Pa idem sutra u školu i moram da imam male patike. Da koji si ti razred? Treći. Treći. Recite mi samo, jel mogu ja da stavim u mašinu i tatin sat? Ma nemoj da stavljaš tatin sat, kakav tatin sat u mašinu? Hoću ja da ga nosim. Pa kakav dete tatin sat od sada staviš u mašinu, isključi tu mašinu. Uz osmeh. Život dobro zvuči.